Dobar dan, poštovani poljoprivrednici i građani koji ste imali znatne štete u prethodnom periodu, ko što znate, zadnje dve godine opština Rača u vanrednoj situaciji od padavina kiša prošle i ove godine, štete sigurno ogromne i ove i prošle godine. Teško je planirati, teško je izdvojiti sredstva za sve da svi budu obuhvaćeni nadoknadom štete na pravi način. Sigurno da, što kaže, kad se desi šteta, ne može da bude vajda, ali koliko toliko opština Rača i Republika, vlada Republike Srbije su radili, pravili neke liste, tražili smo neki novac i novac je Republika uplatila za saniranje šteta svima koji su prijavili štete i gde je komisija izlazila na teren i zatekla to što je zatekla. Štete će biti isplaćene po dva osnova. Jedan osnov jeste na stambenim objektima. Komisija Ministarstva za javno ulaganje je kontrolisala sve ovo što se radi i za poljoprivredu, što se radi pre svega na stambenim objektima. Odbacili su neke zahteve koje nisu prepoznali da se radi o stambenim, već o pomoćnim objektima, tako da su te štete u odnosu na cijelu Republiku Srbiju tako rađene. Ako kažem, do jednog momentu preko 40 lokalnih samouprava bilo u vanrednom stanju. Sastavili su po kategorijama i na osnovu dokumentacije i slika su razvrstavali stambene objekte koji su oštećeni, isplaćivali neku štetu, a pomoćne objekte su jednostavno odbacili. Kad se desi ovako šteta, kad pogodi neku teritoriju, nije prosto jednostavno sanirati, pre svega za nas male opštine. Mehanizacija i dalje sanira lokalne puteve, makadamske puteve po selima. Ko što znati, radit ćemo verovatno do nove godine intenzivno da svu štetu, sve kanale, sve puteve koji su odneti, probamo da vratimo u neko prvobitno stanje. Što se tiče dela Rače koji je najviše pogođen, to je staro korito reke Rače, potok Bošnjak i Miraševački potok, to je najveća šteta. Taj problem još nije rešen, u najavi da će biti rešen. Mi smo uradili projekat sanacije tog dela, predali smo ga Srbija vodama, očekujemo rebalans Vlade Republike Srbije gde će biti opredeljeni, koliko kaže direktor, negde oko 25 miliona za saniranje tog poteza poljoprivrednog zemljišta dole koji je najviše bio pogođen. Neće biti dovoljno, vidjet ćemo šta će se raditi za drugi deo sredstava. Ceo projekat predviđa troškove negde oko 60 miliona dinara. Da se reši Miraševački potok Bošnjak, da se uzdigne prema Rači, da se reši staro korito reke Rači i da se pojača drenaža u tom delu naše opštine, za sada, kao i prošle ove godine, najviše ugrožene. Što se tiče štete na poljoprivredi, sigurno i ona znatna, pre svega ljudi i ovde koji su danas, to su ljudi koji imaju svoje poljoprivredno zemljište u dolini reke Rače, pre svega. Reka Rača u donjem delu sređena u prethodnom periodu, urađen projekat da se sredi do Višeca. Jasenica urađena celim koritom reke Jasenice kroz našu teritoriju. Tu smo imali štete na jednom mostu, što se tiče poljoprivrednog zemljišta, je prošlo blaže nego samo reka Rača. Reka Rača kao, da kažem, običan potok, ali u toku bujičnih kiša sve se tu slije, veliki slivni tok. I ovo puta gore, ako gledamo od Viska, odakle se dolazi Miraševački potok i ova strana ovde što se desi, jednostavno ne može da primi korito reke Rače, iako je voda išla. Videli ste i sami neverovatnu brzinu, bar donjim delom odavde od Rače na dole, gde je korito reke Rače uređen. U donjoj Rači bila šteta na dami, gde je probila damu. Reka, povukla se voda posle toga, negde je ostala, kao što kažem, najviše treba obratiti pažnju, to i radimo sa projektom i sa Srbija vodama, da ovaj deo Rače, o kome pričam, starom koritu, Bošnjakom i Rašačkom potoku, rešimo. Kad se desi te, što oni kažu, petogodišnje, stogodišnje poplave, nije prosto jednostavno, gde god i koliko da je to sređeno, negde ta voda mora da izlije.
ali ukoliko mora, bolje da izdre u nekim gorim delima gde to nije urađeno, a iako izdre, bitno da se brzo izdrenira, da ne ugrozi što se sada desilo, gazdinstva, stambene objekte, ljude i životinje. Vlada Republike Srbije na sednici održanoj prošle nedelje je donela odluku i isplatila sredstva koje će vama biti preneta sledeće nedelje, mislim da moram da prođe rebalans budžeta opštine Rača koji će biti u ponedeljak, tako da sledeće nedelje sredstva koje ste videli u rešenju i koje ćete danas dobiti bit će isplaćena na vaše račune, da kažem, do kraja sledeće nedelje. Piše u roku 45 dana, ali smo dobili sredstva, znači bukvalno ne postoji problem da to traje 45 dana, bit će vrlo brzo isplaćeno. Koliko toliko da nadoknadite neku štetu koja, kao što rekao na početku, čim je štete ne može da bude vajde, ali koliko toliko da ublaži neku situaciju. Sada ćemo da prozovemo, mada ste vi svi i bili obavešteni, videli ste spiskove koji kako ljudi možda na stambenim objektima koji su imali štetu možda neće biti zadovoljni, ali jednostavno ministarstvo javnog ulaganja, kao što rekao, imalo komisiju. Mi smo se žalili više puta, pre svega baš da porodicu Ribać, to sam pratio i sada je posetila ministarka Darija pre neki dan, gde su zaista više člana porodice sa dosta maloletne dece u problemu, ali rešavaćemo taj slučaj, kao i svaki drugi pojedinačno, gde nisu u situaciji da se sami izbore sa štetom koja je napravljena. Po doprinosima znati i sami porezi na poljoprivredu i sve i svašta, nije lako u tom trenutku zatvoriti celu Srbiju i izdvojiti ovolika sredstva da se to isplati, sve to ide iz istog budžeta, ali ja tu nadam se da ćete biti zadovoljni, da će bar koliko toliko da vam ovo umanji štetu koja je nastala sledeće godine. Kako su i praksa ponovo će da se rešavaju slične stvari, probajte osiguranje, Republika daje neka sredstva za osiguranje poljoprivrednog zemljišta u rekama, u koritima, odnosno u slivovima reke Rače i Jasenice, osiguravajući kuće, ne prepoznaju, to možda jeste tema negde gde hoće da osiguraju to na svaki način, ali ajde, to može da nam bude tema da razgovaramo sa osiguravajućim kućama koje bi zastupale te ljude i da pre svega se oslonite na osiguranje kao nešto što je najizvesnije i što se brzo završi, osiguravajuće kuće isplaćuju, da ne dođe u situaciju da ovako sporo to ide, kad kažem, i ove i prošle godine dosta se stava van ovoga izdvajano sigurno za puteve, za infrastrukturu. Ako pričamo da je ta kancelarija koja je i ovo pratila odobrila sredstva za rekonstrukciju 4 škole kod nas sada, Popović, Donje Rače, ide sad Kačmare i Saranovo. Veliki su ti fondovi, ako pričamo o našoj Rači kao maloj opštini, koliko je dobila sredstava, sigurno da kao što rekao, 40 nešto opštine u jednom trenutku bilo u vanrednoj situaciji, nije prosto i jednostavno sve da se vrati u prvobitno stanje. Pratite te programe, povraćaj jeste i subvencije će biti veće za poljoprivredu i povraćaj što se tiče osiguranja. Mislim da to definitivno bude neki ispod što se tiče protiv gradne zaštite, mi smo dobili izveštaj na teritoriji opštine Rača. Radili su, pucali su, potrošili su neki broj raketa koji nije mali. Mislim da ove godine u odnosu na ovu poplavu ta šteta bila znatno manja. U odnosu na susedne opštine, da ne pričamo o Topoli i Palanci, Bijelom Palanki. Ništa, sad ćemo da pozovemo ljude pre svega na stambenim objektima, posle i vlasnike poljoprivrednog zemljišta koji su prijavili ovu štetu i koji su dobili sredstva za isplatu. Ovo je za stambeni objekt. Božidar Milovanović Višovac. Nije tu. Bogdan Jocić. Stevanović Predrag, Rača. Jesu ovi ljudi poznani? Jesu. Glišić, Saša Popović. Ustavite.
Klišić Dragomir. Nikola Ribać. Danicić Milosav, Miraševac. Malo duže će da traje, da se odreknete žalbe, da isplata ide brže. Dragan Radojković. Vi možete da preduzmete pa polako prilazite svojim predmetom i izvršavajte. Lišić Ivana Popović. Nije tu. Jevremović Vlagoje, naš najmlađi poljoprivrednik. Evo je. Dika i povrat. Ne odustaje. U 82. godine. Da čak i tamo potpišu što više. A dobro što je što dobro. Ima da pio. Stepković Mirovljiv. Nikolić Vera. Čekajte, sam u tu morijete da se upisuješ. Stevanović Darko Viševac. Glišić Dragoslav. Đorić Radmila. Filipović Verica. Grišić Paša Vidu. Šta piše Majo? Piše se hvala žalba. Jevremović Vesna. Jevremović Miroslav. Dobro, dobro. Vidite. Stefan Milovanović. I Otić Bogdan. To je Stamir, ja sam se pure da potičeš. Može, može. Stamir, evo ti ode, evo snimi se. Četke minuta, te rešite. Milovanović, Stefan. I Otić Bogdan. Čuje rešenje. Ovo ćete odmah da potičeš. Ovo ćete odmah da potičeš. Dala žalbe, uzmeći i danas ti razvije. Mislim da sam. Oći se koja je ovo. Dala, Boži, čekaj. Evo samo treba. Evo ba, izvode. Za nekče će mi rada žalbe. Što nam ja kažem? Dobro. Ovo bude. Rešenje dostaviti. Eto. Pravo žalbe. Ovo uđe. Može da da. Da ste vi taj. Ne, ja sam se. A on je na poslu ne mogu izađe. Evo vama jedno piše. Ne, to je sve. To je to? To je to. Znači, ne, to bih izplaćeno. Možda nešto nešto ili? Nema potrebu da ideš. Ako nemaš da poljubriš. Ne, ne. Petrović Mjelnir. To ostaje kod nekoga. Vlađeć, ti za... Da.
čuje rješenje za tebe. A ovdje su se Milović Nebojša. Žiđar nije stigao, Žiđar nije stigao. Nedrijeković Živomir Miraševac. Ko čeka? Nije tu. Petrović Dušan. Petrović Dušan, znači. Ovo je rešenje za vas. Petrović Miroslav Miraševac. Prašu. Jovanović Goran Borić. Odričem se prava na žalbu. Živanović Vedojica Miraševac. Marinković Milica. Krsman, Pašović, gdje ste uzeli još? Slađana Petrović. Piši sve što Petrović. Pazite, samo da će desiti. Što je onda še? Hvala. Slađana Račan. Možete kod mene. Slađana. Marko iz Vegara, Donja Rača. Jović Marina, Lučić. Nije tu. Jovanović Predan. Jovanović Predan. To je taj vaš potpis. Stefanović Ljiljana. Kovačević Vinka. Kovačević Vinka. Nikolić Milorad. Simić Darko. Ajde. Gači Zajer, Borci. 07.11.2023. Stojanović Radista Višovac. Ko je sveći? Evo neće da dođe. Milošević Zvonko Donja Rača. Milošević Slavoljub Donja Rača. Milošević Predrag Donja Rača. Može Branko. Rati Simon Kemić. Petrović Olimor. Njega.
kako staješ? Jel ima neko da je tu, a da nije prozvan? Dula 7, 11, 2020.